Dragi prijatelji, sada će nam se obratiti čovek koji ima svakim danom sve veće poverenje naroda. Iako mnogi pokušavaju da ospore njegov rad, građani prepoznaju poštenje, zalaganje, odgovornost, ogroman trud i želju da pomera stvari u Srbiji na bolje. On ne daje obećanja, on radi, a dela govore više od reči. Nekada se samo govorilo o novim putevima, danas imamo preko 300 km obnovljenih i izgrađenih pruga i puteva. Govorilo se o novim radnim mestima, u toku prošle godine 80.000 ljudi je zaposleno. Govorilo se o investicijama, danas su one tu. Svedoci smo tih promena i niko ne može da ih negira i da im umanjuje značaj. Za njega ne postoje gradovi i sela koji su manje važni. Zalaže se da svaki deo Srbije se ravnomerno razvija. Važna mu je svaka investicija, svaka fabrika, svako novo otvoreno radno mesto. Trudi se da naša privreda oživi, da budemo privlačni investitorima koji će uložiti u razvoj industrije i proizvodnje, tako da mladi ne moraju da odlaze u potrazi za poslom i da Made in Serbia bude simbol kvaliteta svuda u svetu. Njegova mudra politika i politički zrele odluke zaslužni su za stabilnost naše zemlje i ugled koji danas ona ima u svetu. Dame i gospodo, uvaženi prijatelji, pozdravimo predsjednika Vlade Republike Srbije i predsjednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića. Dame i gospodo, Dame i gospodo, dragi prijatelji, beskrajno vam hvala, beskrajno hvala na ovako veličanstvenom dočeku, a ja vas molim, ne mene, već naše divne goste i Alfreda Guzenbauera i Franka Fratinija i Sergeja Železnjaka, generalnog sekretara Jedinstvene Rusije, da pozdravite velikim aplauzom.
Dragi prijatelji, hoću na početku da vam se zahvalim na čistoj i čestitoj kampanji koju ste vodili, kampanji koja je pokazala da Srbija može da bude pristojna i moderna zemlja. Zbog nje, zbog naše Srbije, danas smo svi ovde i ja sam ovde kao njen i vaš sluga i molim vas nemojte da kličete meni. Srbiji je potreban vaš glas, Srbiji je potrebna vaša snaga, vaša energija, vaš zanos. I nemojte da prestajete da ponavljate to divno ime Srbija, da se zna koliko nas je koji smo tu samo zbog nje, zbog naše Srbije i da se zna kolika je naša ljubav i samim tim kolika je njena moć. Srbija kao program, Srbija kao zavet, Srbija kao jedino opredeljenje svih nas, Srbija kao osnovni razlog svakog našeg koraka i kao glavni cilj čitavog našeg puta. Nisu na kraju ovo izbori ni za moju, niti bilo koga od nas pojedinačno, već za budućnost ove zemlje. Izbori za našu Srbiju, za vašu budućnost. Izbori na kojima Srbija, svako u njoj, treba da odgovori na jednostavno pitanje: koliko veruje u sebe, koliko veruje u Srbiju. I zato kada uzviknete to ime, uzviknite ga sa verom i kada za koji dan izađete na glasanje, izađite sa verom. Verujte bar deo onoga koliko ja verujem u sve vas, u svoju otadžbinu i nemojte da se plašite i nemate zbog čega da brinete. I pobedit ćete, Srbija će pobediti i budućnost će pobediti. Dragi prijatelji, večeras ne slavimo, ovo nije proslava i dok se osmehujem, a osmehujem se zbog vas, ova kampanja je bila teška i za mene. Nekako su svi sa svih strana krenuli protiv nas, protiv vas, a ponekad i na mene. I zato to nije bilo nimalo lako. Zato imam osmeh kad vas vidim ovoliko ujedinjenih, jakih i hrabrih. I hvala vam što mi dajete toliku snagu i toliku energiju. I dok se tako osmehujem, veoma sam zabrinut. Zabrinut zbog mogućnosti da nas vrate u teška, mislili smo neka davno prošla vremena. Prošle su 2 godine kako obavljamo važan posao vođenja Vlade Srbije. 2 godine kako smo preuzeli odgovornost i rekli svima jasno da smo spremni da na ljutu ranu stavimo ljutu travu i da smo voljni da istrpimo svaki bol i svaki napor, svaku mržnju i svaki bes i sve drugo što prati taj dugačak proces ozdravljenja i zarastanja dubokih rana. Nismo hteli da bolesniku pričamo bajke, nismo hteli da groznicu koja nas je sve tresla lečimo pričama i obećanjima da će biti bolje, kao što su mnogi ranije činili. Nismo hteli i nikada to nećemo raditi da lažemo svoju zemlju, da lažemo svoju decu. I odmah da vam kažem da nije bilo svih vas, da nije bilo podrške koju sam mogao uvek u svakom trenutku i fizički da osetim, da nije bilo vašeg truda, vaše vere i vaše nade i da nije bilo tog zajedničkog sna o Srbiji, ni sam ne znam kako bih kroz sve ovo prošao. Grešio sam kao i svaki čovek i nismo postigli sve što smo obećali i sve u što smo verovali. Ali znam i vi znate da smo radili naporno i da sam radio naporno. Znam da znate da sam dao sve od sebe, da sam činio za svoju zemlju sve što sam znao i mogao, da sam se borio za vas, za građane Srbije. Zato, i verujte mi da je tako, jer nema težeg posla i usamljenije pozicije od one sa koje moraš da kažeš narodu da smo trošili nezarađeno i rasipali budućnost naše dece. I nema usamljenijeg političara od onoga koji odbija tajkunske pare i pošalje ih pred lice pravde.
taj mora da nauči šta je njihova osveta. I niko nije toliko sam kao onaj ko kaže da moramo da radimo da bismo imali i da moramo da sečemo da bismo mogli da rastemo. Teške su to odluke. Tražiti da daju oni koji nemaju i tražiti trud od onih kojima su svu snagu oduzeli. To su, prijatelji, odluke koje bi od mene, da vas nije bilo, načinili zatočenika i najusamljenijeg čoveka na Balkanu. I ni jednog trenutka nisam bio sam. Bili ste uz mene, bili ste uz našu vladu, bili ste uz našu Srbiju i zato vam hvala. Hvala vam u ime zemlje čiju sam vladu vodio. Hvala vam u ime njene dece koju niste lagali. Hvala vam u ime onih kojima je bilo teže od vas i hvala vam u ime onih kojima je lakše zbog vas. Hvala za trud, hvala za rad, hvala za svaki vaš sat, za svaku kap znoja, hvala na kraju za svu krv i suze koje ste dali svojoj zemlji. Hvala vam što niste pitali šta ima vama ona da da i hvala vam što ste joj dali sve bez pitanja. I hoću jedan veliki aplauz za sve naše penzionere, za njihovu trpeljivost i strpljenje. Zaslužili su penzioneri jači aplauz. Hvala vam na tome. Hvala vam jer su ove 2 godine bile one, baš one, koje će ostati zapamćene, kako je to Churchill rekao, kao vaš najslavniji čas. Čas u kojem ste vratili veru u Srbiju i u kojem ste vratili veru u sebe. Čas u kojem ste vi ustali, a cela Srbija prohodala. Čas od kojeg se računa vreme i od kojeg se meri budućnost. I zato još jednom hvala vam, prijatelji. Hvala vam za temelje te naše lepe i jedine otadžbine. Znate, veliki Franklin Delano Roosevelt je svojevremeno rekao da je jedini limit naše sutrašnjice leži u našim današnjim sumnjama. I ja sam srećan što više kod vas ne vidim nikakvu sumnju i znam da nema granica za naš napredak i za našu sutrašnjicu. Tolika je vera kod vas, kod svih ljudi u ovoj zemlji, da će ta budućnost, to što ste vi počeli da gradite, sasvim sigurno biti velika. Srbija konačno može sve. Može da raste, može da se razvija, može da se gradi, može da otvara fabrike, da dovodi investitore, da više i bolje uči, da bude zdravija i sigurnija. I naravno ne bih bio ja ono što jesam kada vam to ne bih rekao. Strašno mnogo još znoja moramo da prolijemo da bismo sve to uradili. I znam da danas ima oni koji pričaju kako će oni sve to lako i kako će brzo nešto da vrate na staro, kao da je tad bilo dobro. Kako će da podele gomilu para i plata i penzije i kako će da zaustave i Ikeu i Beograd na vodi i sve ostale projekte. Ali neka pričaju, nismo mi danas ovde zbog njih. I ni jednu lošu reč nećemo da im uputimo. Njihovo je da pričaju, njihovo je da vređaju. Imaju pravo da pričaju, imaju pravo i da vređaju. Omogućit ćemo im i da pričaju i da iznose uvrede gde god hoće, koliko god hoće. I da mrze koga god hoće. I ne ljutite se na njih. Mržnja i priča su jedino što im je preostalo. Prazna priča i mržnja koja samo njima šteti, a ne nama. Ja sam, dragi prijatelji, napisao 20 stranica noćas, nisam zaspao i ja ću to da objavim na našem sajtu, a sad ću da govorim iz glave do kraja. Dakle, ne vredi. Mislili ste da samo Drakče i Asmir imaju tremu. Veća je moja trema nego Asmirova. Veliki šampion, naučio pred ovolikim brojem ljudi, ja nisam, retkost nam je to da možemo da vidimo. Dame i gospode, mi smo u prethodne 2 godine napravili temelje
normalne, moderne i pristojne Srbije. Uredili smo javne finansije, spustili deficit Srbije, što znam da većini ne znači mnogo. Ali dobro je da znate da Srbija nije pred bankrotstvom kako su nam je neki ostavili, da Srbija više nije u čabru kako su nam je neki ostavili, da Srbija je uspela da podigne svoj ugled i poštovanje svuda u svetu, a ne da bude zemlja u kojoj će svi da upiru prstom. Takođe, mi smo radili vredno svakoga dana i kao što smem i kao što gledam vas u oči, tako smem i svakog drugog da pogledam u oči. Jer nam niko, ni ovu kampanju, ni jedan bilbord, ni jedan spot, ni jedan tajkun nam nije dao ni jedan jedini dinar. Sve je ono što smo stekli na osnovu zakona od države, a pitao bih mnoge druge odakle njima, jer su im računi bili blokirani. Šta je naš plan? Šta je naš plan za budućnost? Šta je to i kakvu to Srbiju želimo 2020. godine? Želimo modernu, uređenu, pristojnu i bogatiju Srbiju. Ako smo prošle godine imali rast bruto domaćeg proizvoda od 0,8%, ove godine idemo preko 2%, sledeće godine preko 3%, posle toga preko 4%. Ubrzano se približavamo evropskom životnom standardu. Ubrzano jer smo uspeli da rešimo probleme, da sprečimo bankrot, da budemo vredni. I to je stvar koja znači za svakog čoveka u ovoj zemlji. Znači povećanje plata, povećanje penzija u narednom periodu, to znači bolji životni standard za sve ljude. To znači uređenije škole i bolnice, bolje obrazovanje, bolje zdravstvo. To znači da ću da obiđem svaki WC u svakoj školi u Srbiji, u 3000 škola, bolnica, domova zdravlja, da vidim gde nam deca idu. I oni meni kažu, dragi prijatelji, kada kažem da želim da obiđem svaki toalet, naprave se pametni naši politički protivnici, vidit ćete, ni ime neću da izgovaram, kaže, Vučić je premijer za toalete. Jeste, ja sam premijer i za WC, ali čiste i uredne, a ne prljave i poljske WC kakve ste nam vi ostavili. I u tome je razlika. Jer hoćemo da brinemo o svakom čoveku, o svakom detetu, o svakoj školi, o svakom domu zdravlja. Oni su mislili i zašto su krenuli u tako žestoku kampanju? Pa krenuli su zato što im se učinilo, eto prilike da stvari vrate unazad, da stvari vrate u prošlost, da se ponovo vrate vremena u kojima mogu da se dogovore tajkun i političar kako iz banke da uzmu 20 miliona evra bez bilo kakvih garancija, bez bilo kakvih kolaterala, podele te pare, oni lepo žive, a narodu sa grbače skinemo 500 miliona evra svake godine. Nema tog vremena više i neće se vratiti. Ujedinjujte se koliko hoćete, nećete moći da pobedite i nikada više to nećete moći da radite. Mislili su, dragi prijatelji, da će da nas uplaše pričom kako će da se ujedine svi, kako su svi složni zajedno. Da, i složni u želji da vrate zemlju unazad, složni u želji da od Srbije naprave ponovo evropskog gubavca ili da od Srbije naprave ponovo mesto za pljačkašku privatizaciju. Ovde se danas nalazite iz različitih delova Srbije, i iz Pčinjskog i iz Jablaničkog okruga, i iz Raškog i iz Zlatiborskog okruga, i iz Južnobačkog i iz Srednjebanatskog. I svuda imate primere samo kako su pljačkali zemlju i kako su nam razorili preduzeća, razorili kompanije. A onda kažu, pa šta ste napravili? Pa napravili smo. Napravili smo to da danas radnici u Smederevskoj železari znaju da rade, primaju platu, 5000 radnika izdržava svoje porodice, a imali smo katanac na železari. Imali smo to da nam ne radi MSK u Kikindi. MSK u Kikindi danas radi, 530 ljudi živi od toga,
530 ljudi prima plate. Imali ste Mitros u Sremskoj Mitrovici koji su uništili i urušili u potpunosti. Mitros danas radi. I imaćemo hiljade Mitrosa, hiljade MSK i Železara u budućnosti, jer ćemo da se borimo i nećemo da odustajemo ni od jednog radnika, ni od jednog čoveka i ni od jedne fabrike. To je Srbija kakvu hoćemo, kakvu želimo. A šta smo, dragi prijatelji? A šta smo, dragi prijatelji, čuli od političke konkurencije u prethodnom periodu? Pa sve što su govorili svelo bi se na dve reči, biću pristojan. Vi znate one dve reči, da ne ponavljam, pošto je to vrhunac njihove pameti, njihovog znanja i njihovog programa i plana za budućnost. Drugo ne znaju, ali svode se na mrzimo Vučića. Te dve reči, to im je i plan, to im je i program, sve im je svedeno na to. A mi njih, ljudi, i volimo i poštujemo. I vladaćemo tako da njima i njihovim porodicama bude mnogo bolje. Učinit ćemo sve da oni žive bolje. Napravit ćemo sve da svoju zemlju vole malo više, da svojoj zemlji posvećuju više pažnje. I ja nemam potrebe da im odgovaram rečima mržnje. Nemam potrebe, iako pravo da vam kažem, nije lako uvek sve to izdržati, ali sam zato gledao koliko se vi sekirate. I kad ne vređaju vas, kada vređaju mene, kao da vređaju vas, sekirali ste se isto koliko i ja. I zato vam beskrajno hvala što ste bili pristojni, što ste se uzdržavali, što ste prećutali i što Srbiju toliko volite. Dame i gospodo, dragi prijatelji, dame i gospodo, dragi prijatelji, vidite, oni su, zašto mnogi žele slabu vladu Srbije? Zašto im je potrebna slaba vlada Srbije? Lako mi je da vam to kažem, jednostavno mi je da vam to objasnim. Rekao sam o političarima i tajkunima iz naše zemlje, oni ne mogu ni u meni, ni u našim ljudima da vide velike prijatelje i nema spasa, nema kriminala koji ćemo da tolerišemo. I mnogo toga još nismo uradili. Mnogo toga još nismo stigli da počistimo. Biće vremena, počistit ćemo kao metlom sve one koji su pljačkali narod. Ali to, dragi prijatelji, ne odgovara. To, dragi prijatelji, ne odgovara ni nekima u regionu koji bi da pokazuju na nas, na Srbiju, ej, to nisu pristojni ljudi, to nije moderna Srbija, to su oni isti kakve pamtimo pre 30 godina ili ne znam od kada već. Dajte da ih maltretiramo, dajte da im uvodimo nekakve sankcije. I to je nemoguće dok je Srbija čvrsta, snažna, dok ima jaku vladu i dok vodi dobru politiku. Dobra politika, politika stabilnosti i sigurnosti su uslov dobre budućnosti. I da vas pitam nešto, slušali ste u ovoj kampanji kako su neki vređali Slovake. Ja hoću da pozdravim i Slovake, i Mađare, i Bošnjake, i pripadnike svih manjina u ovoj zemlji. Ljude koji su građani isti kao mi. Ima li nekoga od vas u ovoj sali da se ne raduje kada Asmir Kolašinac donese medalju? Nema nikoga. A jeste li videli njega da ne uzme srpsku trobojku sa sobom i da se pohvali svojom Srbijom kao što se danas hvalio? Niste videli. E, to moramo da poštujemo. Različitosti su naše bogatstvo. U to treba da ulažemo i moramo da čuvamo i mir i stabilnost u našoj zemlji. I ja znam, dragi prijatelji, da postoje ljudi u Srbiji koji više vole da slušaju druge priče. Nekako su mnogima bliže srcu u raznim narodima. Ali ja moram da vam kažem nešto. To donosi glasove mnogima. Mržnja najviše glasova donosi. Zato što je mržnja najsnažnije osećanje. A bolje je da izgubimo glasove nego da podstičemo mržnju. Bolje je da ne dobijemo izbore nego da učestvujemo u bilo kakvim sukobima.
jer naš je posao da čuvamo decu i da čuvamo budućnost. I pri svemu tome, gledam ih kako nam drže patriotske pridike, gledam ih kako nam drže predavanja, gledam ih kako nam pričaju o ne znam čemu sve, pričaju o svojim velikim vezama sa Rusijom, a na ruskom ne znaju ni harašo da kažu, teško im je da uče, teško im je da rade, ne znaju ama baš ništa. Govore vam o tome kako mnogo vole našu zemlju, a sutradan se pojave ispred novootvorene fabrike i kažu pa nećemo, ovo je strana fabrika, zato što je otvorio Nemac, Turčin ili Kinez. Mi hoćemo svaku fabriku u ovoj zemlji i kaži to Violeti Ivanoviću, Vladičinom Hanu sa 3 dece da ćeš da joj uzmeš posao. Mi ćemo da im damo posao, ne da uzimamo našim ljudima posao. A zašto? Zato što neke ljude mrze, zato što misle da su oni bolji od njih. Ne, mi smo isti, ali tako koliko poštujemo druge, tražimo i da drugi poštuju nas i nikome ne damo na našu Srbiju i uvek ćemo da je branimo i štitimo od svakoga. I samo tada imamo pravo da to radimo, samo tada imamo pravo da to učinimo. I nemojte da vas podsećam, dragi prijatelji, nemojte da vas podsećam, samo jaka vlada i samo jaka Srbija mogla je u Ujedinjenim nacijama uz pomoć naših ruskih prijatelja da sačuva državu od te stigme genocidnosti kakva nam je bila namenjena. Odbranili smo zemlju u UNESCO-u, uspeli smo da sačuvamo i odbranimo i zaštitimo zemlju kada nam je Hrvatska uvodila jednostrane sankcije ovde na Batrovcima. Uspeli smo bezbroj puta da sačuvamo svoj ponos i nikada se niste u prethodne 2 godine postideli svoje zemlje. Srbija je počela da pobeđuje svuda. Srbija ne gubi više utakmice kao što ih je gubila ranije. Srbija se nalazi na svom evropskom putu. Srbija želi da dostigne evropski životni standard. Nadam se da ćemo da otvaramo poglavlja, ali nikoga ni za šta nećemo da molimo. Radit ćemo da to zaslužimo. Ako misle da smo zaslužili, hvala. Ako ne misle, mislit će jednog dana. Takođe, vi znate da je Srbija vojno neutralna zemlja. Srbija neće u vojne saveze, ali sa svima hoće da ima dobru saradnju, jer tako se čuva i štiti i nebo i naša zemlja. Srbija će da ima snažnu vojsku. Srbija će da ima Srbija će uvek imati dovoljno snage da zaštiti svoje granice, da zaštiti svoju teritoriju. Ali ćemo da gledamo da gradimo mir, da gradimo dobre, da gradimo najbolje moguće odnose. To je ono što je za nas najvažnije. Dakle, ja vas molim, dragi prijatelji, da razumete jednu stvar. I zato vas molim da kad odete svojim kućama, i vama iz Beograda, iz svih delova Beograda, iz Obrenovca, Lazarevca, Mladenovca, Surčina, Voždovca, Palilule, svakog mesta, dakle, samo hoću da vas zamolim da kažete članovima svojih porodica, da kažete svojim komšijama i prijateljima da izbori nisu igra, izbori nisu kocka, izbori nisu šala. To nije pitanje da li vam se neko dopada zato što je nekome lepo odbrusio ili zato što je interesantan. Izbori su vaš glas za budućnost. Tako kako budete glasali, tako će vam biti u naredne 4 godine. Ako ukažete poverenje, ako ukažete poverenje listi Srbija pobeđuje, mi ćemo da radimo naporno, radit ćemo marljivo, radit ćemo vredno. Napravit ćemo i završit ćemo Koridor 10 za samo godinu dana i onaj krak koji nam ide od Niša preko Sićevačke klisure, Bele Palanke, dakle i Pirota do Dimitrovgrada i bugarske granice i ovaj drugi deo od Leskovca preko Grabovnice, Grdelice, Vladičinog Hana, pa sve dole do Vranja, Bujanovca i Preševa. Dakle, imat ćemo te autoputeve, imat ćemo autoput do Čačka i kao što znate, to nisu prazne reči, to nisu obećanja, to smo uradili i to radimo brže, jače i snažnije nego bilo ko drugi. I vi ćete početi da osjećate na čvrstim i stabilnim temeljima konačno da se Srbija podiže i da vi možete da živite bolje.
I to ne možemo, ljudi, da postignemo ako ne budemo zajedno. Ja, svi ovi moji prijatelji, svi naši ljudi iz Vlade, svi ovi ljudi ovde ne vredimo ništa bez vas. Vi ste ta energija, vi ste ta snaga uz koju možemo da menjamo stvari u Srbiji, uz koju možemo uz vašu pomoć možemo to sve da uradimo i uvek ćemo da vodimo računa o obrazu i moralu nacije. Neke odluke vam se nekada neće dopasti, ali uvek znajte da ih donosimo u najboljem interesu našeg naroda. Jaka Vlada nam je potrebna da bi mogla da čuva i štiti i Kosovo i Metohiju i Republiku Srpsku i sve naše nacionalne i sve naše državne interese. Zato vas molim da ne rasipate glasove, da razmišljate o tome kako i kome dajete glas za budućnost. I nemojte da se ljutite ni na naše koalicione partnere koji su krenuli sa istim pogrdama i uvredama na naš račun i na moj račun, valjda sam to zaslužio, kao što su to radili i neki drugi. Molim vas, prijatelji, molim vas, nemojte da se ljutite na njih, jer mi da odgovaramo na isti način, videlo bi se da smo isti. A ja verujem da mi nismo isti, verujem da postoji velika razlika između nas i verujem da ste vi najbolji, dragi prijatelji. Želim i sada kako ovde stojim pred vama, samo kao Aleksandar Vučić, običan građanin, rođen u Beogradu tamo pre 46 godina, koji se ponosi svojim prekodrinskim poreklom i nikada ga se postideti neće, kao što se vi ponosite svakim od svojih rodnih mesta. Dete izbeglice, kao što su mnogi kod nas danas deca izbeglice, a imaju veliku budućnost u Srbiji i tek će da vide kako u Srbiji može dobro i lepo da se živi, jer Srbija je majka za sve Srbe, ma gde oni živeli, i zato hoćemo da ih skupimo iz svih delova sveta, da dođu da nam pomognu, i oni bogatiji u ekonomskom razvoju, da nam pomognu svojim znanjem, da pokažu šta su naučili u inostranstvu, ali i da čuvamo Republiku Srpsku kao što čuvamo i našu Srbiju. Želim, dragi prijatelji, da vas zamolim da budete vredni u naredna 3 dana, da pokušamo da izvedemo što je moguće više ljudi, da probamo da se približimo tom broju od 4 miliona izašlih građana na izbore, da kogod da pobedi, da ima najveći mogući legitimitet. Ako naši protivnici pobede, mi ćemo da im čestitamo. Ali vas samo molim, kao što Predrag reče, da se borimo još ova 3 dana, i to čisto, čestito i pošteno, bez uvrede, bez i jedne teške reči. Oni nas kamenom, a mi njih pobedom. I da se borimo za svaki glas, za svakog čoveka, za njegovu budućnost. Hvala vam, dragi prijatelji. Hvala vam, dragi prijatelji, na velikoj podršci. Hvala vam na svemu što ste izdržali. Hvala vam u ime budućnosti Srbije. Sve najbolje vam želim. Sve najbolje našoj Srbiji želim. Živeo Beograd! Živela Srbija!
Srbija pobeđuje!